Gospodine direktore, upravo ste obišli radove ovde u ulici Berilovački put. Ovo je jedno od takođe zahtevnih gradilišta. Evo da kažemo šta vas sve očekuje ovde od radova. Pa jako je sam kraj godine građevinske sezone, kao što vidite, radovi su na još nekoliko lokacija u punom jeku i zaista možemo ovu godinu za sada da ocenimo kao uspešno. Nadam se da će do kraja sezone ovo biti još bolje i uspešnija. Konkretno kada je reč o ulici Berilovački put, ovde tokom leta vodovod menjao svoju vodovodnu mrežu, kao što vidimo, skoro u celoj dužini ulice i otprilike dve nelje su, možda desetak dana su radovi krenuli na rekonstrukciji saobraćajnice. Izvođač je firma Trace iz Niša, trenutno se radi na zemljenim radovima, odnosno uklanja se podloga, na putoća podloga na trotoarima, dakle rekonstruiše se i trotoari i sam kolovoz. Ono što sledi je postavljanje novih ivičnjaka na delu ove trase, zatim naravno podizanje slivnika i šahti na projektovnu kotu i nakon toga asfaltiranje kolovoze na trotoarima, će se takođe raditi delimično kolovoz, delimično beton, tako da, kažem, u pitanju je kompletna rekonstrukcija, nedaleko oko 1,100 je dužina ulice koju ćemo rekonstruisati. Negde ugovoreni rok je do kraja godine, verujem i nadam se da će uz lepo vreme izvođači spoštovati taj rok. Kažem, investicija je projektovana u budžetu grada i nakon završetka vodovodnih radova krenulo se sa samom rekonstrukcijom ulice. Od ostalih aktuelnih radova u gradu, gde se radi? Trenutno? Trenutno prevršavaju se radovi na rekonstrukcijama trotoara u ulicama Milivoja Manića i Vuka Pantovića. Kada je reč o ulici Milivoja Manića, tamo ostaje još samo jedan deo pri ulici Srpskih vladara gde se trenutno gradi novi supermarket firme Marmil. Očekujemo da on završi onaj deo radova koji je potreban nama da bismo mi mogli da finiširamo naše radove i to očekujemo takođe za nedelju do kraja da se konačno ta investicija završi. Što se tiče rekonstrukcije trotoara u ulici Vuka Pantovića, tamo je otprilike sve završeno, ostalo je samo asfaltiranje biciklističkih staza. Taj posao je, da kažem, u pripremi, očekujemo da verovatno može sledeće nedelje i tamo se to završi i da se taj posao, kažem, u potpunosti okonča. Ovde zapadne Ikeje, znamo da se tamo radili izgradnje dve nove saobraćajnice, otprilike su svi zemljeni radovi završeni, instalacije su postavljene, trenutno se radi na pripremi za postavljanje Geigera, dakle za novu kišnu kanalizaciju, i još jedan deo ivičnjaka je ostao nezavršen, nakon toga sledi dorada tampona i asfaltiranje. Takođe verujemo da ćemo u tim mesecima uspeti da završimo do kraja godine. I ulica Molijerova, tamo znamo da je bilo dosta problema zbog toga što ta ulica nije imala dosta asfalt, bilo je dosta problema kod kišnih padavina, dakle sa odvođenjem vodi sa samom frekvencijom, odnosno sa odvijenjem tog saobraćaja, i na zahtev meštana mi smo izašli naravno susret, uradili projekat tokom leta i girali su krenuli pre dve nelje. Tamo se takođe trenutno radi na iskopu za kišnu kanalizaciju, višnjaci su delimično postavljeni i imamo obećanje da ćemo verovatno sledeće nedelje tamo okončati investiciju u potpunosti. A ono što sledi do kraja godine, što još uvijek nije krenulo, Poljska Kražana, to smo najavljivali više puta, vodovod je tamo završio svoje radove. U pitanju je potez od centra sela prema Trnjani, tamo je dakle potrebno da se završi, da se kreni se u rehabilitaciju kolovoza. Firma Drumov je tamo dobila posao i prema najavama nadležnih iz firme Drumova očekujemo da verovatno krajem ove početkom naredne nedelje tamo krenu radovi. I ulica Mitrovskog naselja Prčevac, takođe manja ulica gde je projekat i izbor izvođača takođe završen i verujemo da ćemo i tu investiciju uspeti. A kada je reč o selu Krupac, dogovor je da, s obzirom da je takva politika ove gradske vlasti, da najpre vodovod krenu zamenu vodovodne mreže na tom potezu koji će se raditi u centru sela, a da nakon toga mi krenemo sa rekonstrukcijom kolovoza. Da li će to biti krajem ove ili na proleće, vidjet ćemo, ali, kažem, takva će biti dinamika.